Ksenija, hvala veliko i hvala vam na pozivu. Uvijek je čast doći u Kolarac. Da krenemo. Da li slučajno imate neki pokazivač? Zaboravili smo na to. Neki laserski, recimo, da... Ok. Imamo o raznim stvarima da pričamo, pa da počnemo sa predavanjem. Dakle, pričat ćemo o raznim stvarima, počet ćemo od osnove imunskog odgovora, pa ćemo nakon toga pokriti koncept vakcinacije, koje su najčešći tipovi vakcina, i onda ćemo specifično pričati o SARS koronavirus 2 i o COVID bolesti, o njenim posledicama. Ovo ovde je neosporna činjenica da su vakcine jedna od najefikasnijih intervencija poznatih medicini i jedna od najvećih civilizacijskih dostignuća koje su u stanju da potpuno iskorene određene akutne infektivne bolesti ukoliko se primene kako treba. Ovde je nažalost došlo do malih problema. Ja ću prikazati ponovo ovaj slajd koji se nalazi ispod toga, koji govori zapravo o efikasnosti vakcinacije. Vi znate da smo vakcinacijom iskorenili kompletno velike boginje, da se smatralo da su i male boginje, odnosno morbili, iskorenjeni, međutim oni su nažalost se vratili upravo zbog prestanka vakcinacije do izvesne mere, postale su endemska bolest ponovo, da su mnoge druge bolesti smanjene za preko 90% kao posledica vakcinacije i da usled toga vakcinacija ostaje jedna od najefikasnijih oruđa koje imamo u savremenoj medicini. Ovo sam vam već rekao da ćemo danas pokriti kratak pregled strukture i funkcije imunskog sistema, imunski odgovor na infekciju i vakcinaciju, kao i tipove i efikasnosti vakcina, osnove bezbednosti, nuspoje vakcinacije i zablude vezane za određene vakcine. Imunost, odnosno imunski odgovor na SARS koronavirus 2 i trenutni status pandemije, kao i efikasnost vakcina protiv koronavirusa, njihovu zaštitnu moć, zaštitu protiv varijanata virusa, dužinu zaštite i tako dalje. Glavna uloga imunskog sistema, zbog čega ga imamo, je da nas brani od infektivnih bolesti, od infektivnih mikroorganizama. Imunski sistem ima i druge funkcije u homeostazi organizma, odnosno održavanju balansa organizma, kao što su nadzor nad tumorima, zaceljenje rana, uklanjenje mrtvih ćelija. Ima i važne neimunske uloge u komunikaciji sa nervnim sistemom, na primer, i drugim sistemima organizma. Osnovni pojmovi kojima ćemo danas baratati su da je imunski sistem zbir molekula i ćelija. Ovo je već uspeo da umre ovde umeđu vremenu. Čiji je zadatak da brane organizam od infekcija. Imunski odgovor koji je sled ćelijskih i molekularnih promjena koje se odigravaju u imunskom sistemu nakon izlaganja infekcije i čemu oni dovode. I dva koncepta veoma važna, koncept urođene imunosti i stečene imunosti. Urođena imunost je stanje imunosti sa kojim smo rođeni, koji postoji bez obzira na to da li smo izloženi infekciji, odnosno u ovom slučaju koristim koncept antigen koji je jedinica mikroorganizma na koji imunski sistem odgovara. To je molekularni deo antigena. Antigen je molekularni deo molekula koji se nalazi na virusu ili na bakteriji na koji imunski sistem odgovara ili parazitu. I bez obzira na to da li je izložen antigenu ili ne, urođena imunost se ne pojačava i ne povećava ponovnom izloženošću. Dok stečena imunost predstavlja sistem limfocita, dominantno T i B limfocita, koji su mnogo kasnije u evoluciji nastali, one se pojavljuju kod kičmenjaka prvi put, i to je stanje imunosti koje se razvija kao rezultat izlaganja antigenu. Znači, T i B limfociti se prave u organizmu i čekaju da dođe do napada od strane infekcije i u tom momentu samo oni koji su specifični za baš tu infekciju ulaze u proces deobe, ulaze u proces diferencijacije, odnosno sazrevanja, i nakon tog sazrevanja su u stanju da kompletno uklone infekciju na jedan od nekoliko načina koji ću diskutovati uskoro. Oni su jako visoko specifični za svaki pojedinačni antigen
i bitno su pojačani i povećani, ta vrsta imunosti se pojačava i povećava ponovnim izlaganjem antigena. Što je upravo ono što koristimo kod vakcinacije. To je prvo izlaganje antigenu, odnosno delovima mikroorganizma koji nam u tom momentu omogućavaju upravo da napravimo te visoko razvijene ćelije koje su se sada podelile, koje su mnogo na višem nivou pripravnosti i u stanju su da nas relativno brzo zaštite od ponovnog izlaganja stvarnoj infekciji. Sistem je izrađen da razlikuje između našeg sopstvenog, znači komponenata našeg organizma, takozvanog neinfektivnog sopstvenog naših molekula koji, ukoliko bi ih imunski sistem napao, doveli bi do autoimunosti. Kao što znate, to nije apsolutna kategorija da nikada ne reagujemo na sopstvene komponente. Kao što znate, jedan određeni procenat ljudi ima autoimunske bolesti iz raznoraznih razloga. Postoje genetske predispozicije, kao i izlaganje raznoraznim stvarima iz naše okoline, verovatno i mikroorganizmima sami. Ali je glavni zadatak sistema da napadne ono što je infektivno i što je strano nama. Znači, što se razlikuje od našeg organizma po tome što imunski sistem nije na njega tolerantan. Mikrobni patogeni su obično zaustavljeni fizičkim barijerama, to je naša koža i sluzokoža koje su netaknute, i hemijskim barijerama koje se nalaze pogotovo na sluzokoži, u manjoj meri na koži, takozvanim raznoraznim enzimima, velikom kiselošću, recimo gastrointestinalnog trakta, kao i biološkim barijerama, to je zdrava flora, recimo plućnog i gastrointestinalnog trakta, koja onemogućava drugim bakterijama i virusima da se dele. Međutim, ukoliko dođe do poremećaja barijere i kada su te barijere probijene, mikrobna invazija ulazi u organizam i biva momentalno detektovana od strane urođenog imunskog sistema. Urođeni imunski sistem usporava razmnožavanje mikroorganizma, a ujedno i sebi svojstvenim signalima upozorava stečenu imunost na prisustvo i tip infekcije. I ovaj moment je izuzetno važan. Ta komunikacija između urođene imunosti i stečene imunosti je ključna. Upravo je toliko ključna da veliki broj mikroorganizama, uključujući i ovaj koronavirus, pokušava da je izbegne na svaki način, da je one sposobi ili da je smanji. U ovom momentu, kada stečena imunost ili adaptivna imunost primi taj signal od urođene imunosti, te i B limfociti su upravo ćelije koje primaju takav signal, oni se dalje razmnožavaju i sazrevaju i dolaze do toga da mogu da eliminišu većinu infekcija. Znači, kako funkcioniše imunski sistem? Funkcioniše na tom principu da specijalizovane ćelije, T i B limfociti, imaju sposobnost da prepoznaju strane molekularne strukture. Svaki od njih nosi samo jedan receptor koji može da prepozna deo jedne određene bakterije, virusa, parazita itd. A mi ih imamo na stotine miliona, nešto više od milijarde, odnosno, kad se bolje razmisli, nekoliko milijardi ih imamo u organizmu. I u tom momentu taj zbir svih tih ćelija koje imamo praktično ima sposobnost da prepozna bilo koji uneti antigen, bilo koju unetu infekciju i da reaguje na njih. Određeni broj ćelija koje su specifične će same u tom momentu upravo biti one koje će da reaguju, ostale neće reagovati. Znači, ako ste inficirani koronavirusom, vaše ćelije koje su specifične za influenza virus neće reagovati u tom momentu. Imaćemo jednu usmerenu reakciju da se upravo samo te ćelije podele, samo te ćelije sazriju, samo te ćelije postanu upravo one koje će uspeti da eliminišu infekciju. I podela je rada je u ovom slučaju veoma značajna. Imamo B limfocite ili B ćelije koji prave antitela. Imamo te limfocite koje nam daju ćelijsku imunost, koje prave citokine koji su hormoni imunskog sistema i koje mogu biti same po sebi ubilački nastrojene. Oni su u stanju da ubiju ćeliju koja je zaražena virusom i da na taj način spreče pravljenje novih čestica virusa i da na taj način uspe da okončaju infekciju.
Dva koncepta koji su isto tako važne u ovome, ja sam natuknuo u jednom momentu da po izloženosti infekciji, odnosno po izloženosti njihovim antigenima, imamo dve vrste T i B limfocita, takozvane naivne ćelije koje nisu bile u kontaktu nikada sa infekcijom, i one koje su memorijske, koje pamte zapravo. Objasnit ćemo upravo šta to pamćenje znači. Naivne ćelije su došle iz organa koje ih prave. Znači, timus i kosna srž prave T limfocite i B limfocite, i ti limfociti koji su nastali u timusu ili kosnoj srži su otišli u slezinu i u limfne čvorove i tamo čekaju da dođe do infekcije. Oni nisu bili u kontaktu sa infekcijom pre toga i nemaju sposobnost neposrednog reagovanja na infekciju. Njima treba tih nekoliko dana da se podele i da sazru kada dobiju prave signale i da tek tada postanu ćelije koje mogu da odbrane efikasno organizam. Ali su one jako širokog dijapazona. To su upravo te ćelije koje mogu da prepoznaju bilo koji antigen, koji mogu da nam daju odbranu protiv bilo čega što može da nas napadne. Njima treba tako negde otprilike oko 3 do 5 dana da razviju te efektorne funkcije, da mogu da se zaista bore protiv mikroorganizma. I one nas brane protiv svih onih infekcija koje nikada nismo do sada sreli. One će biti one ćelije koje kad se prvi put susretnete sa nekim novim virusom, novom bakterijom, novim parazitom koji će da reaguju. Memorijske ćelije su drugi tip odbrane koje imamo. Oni su nastale od naivne ćelije, nakon što su se naivne ćelije podelile i sazrele. Oni imaju sposobnost momentalne reakcije. Znači, oni će nas braniti od infekcija koje smo već iskusili i od onih infekcija koje su slične onima koje smo već iskusili. Na tome se, recimo, zasniva činjenica da mi koristimo virus vakcinije za imunizaciju protiv velikih boginja. To je ista porodica virusa, pox virusa, da je virus velikih boginja u tom momentu, ako nas napadne, mi imamo dovoljnu količinu memorijskih ćelija koje su videle nešto vrlo slično ili iste molekularne iste molekule kao što se nalaze na virusima velikih boginja, one uspevaju da spreče tu infekciju. One su zasluže za dugotrajnu imunost protiv infekcija koje su ranije zarazile organizam. I njihovo stvaranje od naivnih ćelija upravo predstavlja tu osnovu vakcinacije. Oba tipa su nam potrebna za efikasnu odbranu od infekcija generalno gledano. Kako izgleda taj slom barijera? Znači, barijera ovde predstavljena ovom sivom linijom koju vidite gore, recimo, pretpostavimo da je to koža, da u kožu ulazi virus koji je u obliku ovih malih romboida, rombova koje vidite gore, i nakon što uđe unutra dolazi do te momentalne reakcije prepoznavanja od strane molekula i ćelija urođene imunosti, i ovaj crveni četvrt krug koji vidite ovde u stvari označava zapaljenje. Onog momenta kada bude detektovan mikroorganizam dolazi do zapaljenske reakcije. Ta zapaljenska reakcija dolazi upravo zbog toga što mnogo ćelija budu pozvana na to mesto. Molekuli koje se prave u tom momentu su molekuli koji signalizuju opasnost, koje objašnjavaju organizmu, ti si u opasnosti, regrutuj što više možeš ćelija ovde da probamo da zaustavimo infekciju, i dolazi do kaskade događaja koji će dovesti do aktiviranja stečene imunosti zapravo. Kliničke manifestacije tog zapaljenja su otok i crvenilo, toplota koju se osjećate na tom mestu i bol. I sve dolazi zbog tog lokalne proizvodnje zapaljenskih medijatora, tih citokina, koji su u stvari hormoni imunskog sistema. To izgleda sa druge strane ovako. Najvažnije što se tiče, znači nakon te prve reakcije urođenog imunskog sistema, koja u jednoj izvesnoj veni uspevuje da uspori razmnožavanje virusa, na primjer, ili bakterije, najvažniji događaj koji je važan za aktiviranje dalje imunosti je aktiviranje takozvane dendritske ćelije. Dendritske ćelije se nalaze svuda ispod kože i sluzokože. Uvek postoji neka koja je vrlo blizu upravo mestu gde dolazi do početne invazije. I ovde vidite tu nezrelu dendritsku ćeliju koja je ovde pokazana u blizini virusa. Dendritska ćelija je u stanju da pojede virus vrlo brzo. Ona jako ima izuzetnu sposobnost fagocitoze, znači uzimanja materijala iz okoline i njenog prerađivanja. Ukoliko je materijal normalan, ukoliko nema infekcije, koliko su to komponente naših
našeg organizma ne dolazi ni do kakve reakcije. Međutim, ako je tu u pitanju virus, dendritska ćelija biva aktivirana i ta aktivacija dovodi do njenog sazrevanja. Ona prestaje dalje da jede svoju okolinu, više joj ne treba ništa što da pokupi, već je pokupila nešto što je odlučila da je opasno, zato što je taj virus aktivirao njene receptore za urođenu imunost i ona dobija sada signal da treba da ode do najbližeg limfnog čvora. I u tom procesu da počne da pravi citokine i da pravi razne kostimulatorne molekule koje će stimulisati te limfocite. Kada ode do limfnog čvora, evo ga limfni čvor dole u donjem ćošku, ona tu dolazi u kontakt sa naivnim T limfocitima. I taj proces je izuzetno važan. Dendritska ćelija je jedina ćelija koja može da aktivira naivne T limfocite, a naivni T limfocit će nakon toga aktivirati celu ostalu kaskadu imunskog odgovora. Dendritska ćelija pravi raznorazne citokine koje su pokazani ovde gore, nije bitno toliko da zapamtite koji su u slučaju virusne infekcije. Dendritska ćelija će tačno znati da kaže T limfocitu, ovo je virus i ti treba da sazreš u pravcu eliminacije virusa. Da je u slučaju, u kojim slučaju tu u pitanju bakterija, onda bi dendritska ćelija nosila potpuno druge informacije, pravila bi potpuno druge citokine koje treba da instruiraju zapravo imunski sistem u pravcu da treba da eliminiše bakteriju, a ne virus. Treća serija citokina se pravi u slučaju parazita, potpuno su različite strategije te efektorne imunosti koja na kraju eliminiše mikroorganizam, da li je u pitanju parazit koji se recimo ako imate pantljičaru, dolazi do potpuno druge strategije eliminacije te pantljičare u lumenu vaših creva, znači u prostoru gde parazit živi, u odnosu na to što treba da uradi imunski sistem ako se bori sa virusom koji je ušao u ćeliju. Tako da je ta kaskada izuzetno važna. Kada ćelija dođe do limfnog čvora, dendritska ćelija, ona u tom momentu komunicira sa jako mnogo te limfocita u jedinici vremena. Što više te limfocita uspe da proveri koji su to antigeni na površini dendritske ćelije, to više mi možemo da mobilišemo dobar imunski odgovor. Zapamtite da je jedan od 100.000 ili jedan od milion limfocita u našem telu specifičan za ovaj jedan jedini antigen koji dolazi tu, odnosno jedan jedini virus, znači za njegove antigene. Na kraju će to biti nekoliko desetina hiljada koji će se regrutovati od negde više od triliona naših ćelija. Ali one moraju vrlo brzo da prođu pored dendritske ćelije da bi upravo one koje su specifične bile u stanju da se vežu za te molekule i da dobiju signal da dalje sazreju. Kako dalje nastaju da sazreju posle ove migracije u limfni čvor i komunikacije sa te ćelijama u limfnom čvoru koje su neopredeljene u tom momentu i koje čekaju signal da im se kaže ovo je virus i ti treba da postaneš dobra ćelija koja se bori protiv virusa. Nakon ove interakcije B limfociti će biti nezavisno stimulisani, B limfociti će na kraju doći u kontakt sa T limfocitima, doći će do te komunikacije koja omogućava B limfocitima da naprave još bolja antitela i onda će svi ovi efektorni molekuli da se vrate nazad na mesto primarne infekcije i na mesto gde god da se ona proširila da bi mogle da se izbore sa njom širom organizma. Znači, to je otprilike neka priča kako naš imunski sistem odgovara na infekciju i kako se na kraju te ćelije nakon tih nekoliko prvih dana formiraju da bi mogle da se izbore sa infekcijom. Te limfociti dolaze na bojište, ako ćemo tako da ga nazovemo, negde otprilike oko četvrtog dana infekcije, mi možemo da ih detektujemo petog, šestog otprilike. Prvi talas antitela takođe dolazi relativno ranije, negde oko sedmog dana, mada ne uvek i ne kod svakog, nekima treba malo duže da naprave prva antitela. A ta prva antitela nisu bog zna koliko dobro, o tome ćemo pričati. Antitela imaju šansu da se poboljšaju tokom imunskog odgovora, to je isto tako važno. Važno je da imunost, bilo prirodna ili nastala vakcinacijom, nas štiti od mase bolesti, samo sam neki ovde naveo. A to čine preko dva glavna mehanizma. Jedan su antitela su prikazane ovde, njih prave B limfociti. A B limfociti se vezuju za delove antigena koje su na površini mikroorganizama, recimo na površini virusa, i mogu da neutrališu taj virus direktnom blokadom njegovog vezivanja za ciljnu ćeliju, recimo. I to je upravo
koncept koji imamo kod SARS koronavirus 2, najbolje antitela se vezuju upravo za onaj deo virusa koji virus koristi da proba da uđe u našu ćeliju. Znači, deo spike proteina, odnosno S proteina koji se vezuje za receptor na našim ćelijama, to je angiotenzin konvertujući enzim 2, je upravo onaj koji antitela blokiraju, na taj način ne omogućavaju virusu da uopšte uđe u organizam. To je idealan scenario ako imamo takvu situaciju. Pričat ćemo šta radimo što se tiče vakcinacije da bismo to postigli. A drugi deo naše imune oružarnice su te limfociti. Oni prave citokine, to su hormoni imunskog sistema, a neki od njih imaju direktnu funkciju da spreče razmnožavanje virusa. To je, na primjer, interferon gamma koji prave imunske ćelije, tumor nekrotižući faktor alfa i tako dalje. I drugi mehanizam je direktna citotoksičnost. CD8, te limfociti, su u stanju ili ćelije ubice, kako su drugačije poznate, mogu da otkriju virusne antigene na površini zaražene ćelije i da ubiju tu ćeliju zato što je efikasnije da je ubiju nego da ta ćelija napravi 10.000 novih čestica virusa. Ovo sve u vremenu izgleda otprilike ovako. Na početku imamo naivne B limfocite i T limfocite ovde. Dolazi do njihove aktivacije, ove ekspanzije, sazrevanje, to je diferencijacija. I na vrhu ove piramide u tom momentu naša imunost ima najveći broj ćelija i one su već u zreloj fazi. U tom momentu koncentracija virusa u organizmu tipično opada i dolazi do takozvane sterilne imunosti, odnosno do kompletne eliminacije virusa. U tom momentu mi imamo više ćelija nego što nam treba koje su specifične za taj virus. Napravili smo ih jako mnogo, bilo je neophodno da ih napravimo mnogo. Većina njih će umreti u tom momentu, negde otprilike oko 1 do 2% će dobiti tu sposobnost dugog života i postaće memorijske ćelije. Sada te memorijske ćelije imamo ovde, znači ovo je proces ćelijske smrti gde je veliki broj njih umro, a ove memorijske ćelije koje su preživele će nakon toga imati sposobnost živeti života desetinama godina. Ne uvek i ne u svakoj situaciji, ali znamo da kod mnogih infekcija one mogu da prežive mnogo duže nego što ćemo mi živeti. Kod velikih boginja, recimo, je izračunato da plazma ćelije koje prave antitela žive sa poluživotom od 90 godina, što znači da ćemo za 90 godina izgubiti otprilike polovinu koju imamo. Znači da ćemo imati imunost jako, jako dugo. Ta imunska memorija je sposobnost stečene imunosti T i B limfocita da brzo i efikasno odgovore na mikrobe sa kojima su već bili u kontaktu. Ona se ostvaruje upravo tim umnožavanjem i sazrevanjem limfocita koji su specifični baš za antigene mikroba koji nas je napao. I ti memorijski limfociti mogu onda posle toga vrlo brzo da naprave antitela ili vrlo brzo mogu da prave efektorne molekule kojima će da ubijaju ili da sprečavaju razmnožavanje virusa. Taj razvoj imunske memorije, njemu treba negde otprilike 2, 3, 4 nedelje u zavisnosti od onoga, od tipa imunosti koji gledamo. Antitela su sazrela kompletno negde otprilike oko četvrte nedelje. Kada se razvije, ta imunost može da spreči ili ograniči ponovnu infekciju istim ili sličnim organizmom. U tom momentu ta dužina memorije je veoma interesantna. Kod određenih tipova infekcije, kao što sam vam rekao, ona može da traje jako dugo. Kod drugih tipova, kod određenih tipova vakcinacije, ona ne traje toliko dugo koliko bismo mi volili i zato su revakcinacije potrebne. Manifestna infekcija nije preduslov da se razvije imunska memorija i to nam upravo omogućava da koristimo vakcinaciju kao prvo izlaganje jednoj vrsti veštačke pseudoinfekcije koja u stvari nas neće napraviti bolesnim, ali će izazvati aktivaciju imunskog sistema. I u tom momentu imamo ovakvu ilustraciju da kad imate primarni odgovor, prvi odgovor, na primjer, naivnih B limfocita, oni prave antitela do nekog ovolikog pika. Kada budete izloženi ponovo, to će biti višestruko višlji tip imunog odgovora. Ono što je mnogo važnije, bit će i kvalitetniji imunski odgovor.
Znači, antitela će biti negde oko 100 do 1000 puta bolja zbog procesa usavršavanja antitela. Antitela imaju taj specifičan način da mogu da povise svoj afinitet negde oko između prve i druge nedelje samog odgovora. I onda imate tu dugoročnost i neposrednu mogućnost antimikrobne reakcije. Znači, što se tiče imunizacije, to je prvi kontakt sa antigenom, odnosno sa patogenom koji započinje imunski odgovor, sa mikrobom. Aktivna imunizacija proizilazi iz slučajnog ili namernog izlaganja organizma. Znači, slučajno je infekcija, niko od nas ne želi da se zarazi, ali se to dešava, a namerna je putem vakcinacije. Znači, ta veštačka imunizacija, odnosno vakcinacija, je ubrizgavanje nekog od različitih tipa vakcina, koja ovde sam nekoliko tih tipova vakcina nabrojao, a proći ćemo kroz njih još jedanput. Imamo te žive atenuirane vakcine, imamo vakcine koje su samo određeni molekuli mikroorganizma, imamo sada DNK i RNK vakcine i tako dalje i tako dalje. Ovde su oni ponovo izloženi po tipu, znači imamo žive i atenuirane, imamo mrtve koje su po pravilu bezbedne, ali su obično manje efikasne nego žive, imamo toksoidne, na primer, protiv tetanusa, ako ubrizgavamo vakcinu, i difterije, to su vakcine protiv otrova koje prave mikroorganizmi. I mi imamo antitela koje će se vezati za taj otrov i uspeće da ga neutrališu pre nego što on uspe da nas ubije ili da nas ozbiljno napravi bolesni. Imamo subjedinične vakcine, konjugovane, kombinovane i tako dalje, a ovo je po tipu molekula koje one nose. Polisaharidne, na primjer, su jako važne kod bakterijske pneumonije, koja je veliki problem kod starijih osoba. Znači, važne karakteristike vakcine su ta efikasnost, sprečavanje bolesti ili ublažavanje simptoma bolesti, smanjenje težine bolesti i sprečavanje smrtnosti, koja je izuzetno važna, naravno. Dužina zaštite koja zavisi, već sam vam rekao da poluživot od velikih boginja antitela i te limfocita je izuzetno dugačak, kod tetanusa je kraći, kod tetanusa je neophodno da svakih 10 godina primimo booster vakcinu, jer upravo tokom tih 10 godina dođe do opadanja na polovinu ili više ili manje od količine antitela koje imamo. Bezbednost je veoma važna, neželjena dejstva, pričat ćemo o tome, i praktične stvari kao što je lakoća davanja, stabilnost, cena vakcine i tako dalje. Ovo je onaj slajd koji je bio prekriven prošli put, koji vam samo pokazuje procenat smanjenja bolesti usred kampanje vakcinacije kod važnih infektivnih bolesti koje su pogotovo kod dece izazivale veliku smrtnost. A boga mi neki i kod odraslih. Ono što je važno to je da imunost izazvana vakcinacijom može koristiti drugačije metode za odbranu i upravo vrlo često i koristi drugačije metode za odbranu. Kad smo inficirani, ja sam rekao da te limfociti dolaze prvi na bojište, da antitelima, pogotovo dobrim antitelima, treba nešto duže. Kod vakcina je obično upravo slučaj da pokušamo da napravimo što bolje antitela. I ta takozvana neutrališuća antitela koja mogu da spreče ulazak mikroorganizma u naš organizam su one koje su cilj za pravljenje kod većine vakcina. Ono što se na taj način vakcinacija ubrzava imunsku pripravnost i ta kvalitetna neutrališuća antitela, pogotovo ako su još pritom i dugoročna, su jedna od idealnih oruđa koje možemo sprečiti širenje infektivnih bolesti. Novije platforme vakcina su u stanju da izazovu simultano i neutrališuća antitela i antimikrobne te limfocite. I to isto tako jako važno. Zato što je odbrana koja ima i te limfocite u sebi vam daje ceo dodatni sloj odbranbenih mogućnosti, a to je slučaj kod većina vakcina koje se koriste protiv SARS koronavirusa 2. mRNK i adenovirusne platforme pogotovo. Ono što je važno u stavovima i činjenicama vezanih za primjenu vakcina, to je da efikasnost vakcina se uvek meri prema neželjenim efektima koje vakcina daje. Treća komponenta ove jednačine je težina bolesti i smrtnost bolesti. Znači, kod velikih boginja imali smo bolest koja je 20 do 40% smrtna.
i koja i kad preživite vam ostavlja veoma očigledne tragove da ste imali velike boginje. Obično ste vrlo rošavi i ne izgledate Bog zna kako lepo. To je bio jako ozbiljan stimulus da se vakcinaciji protiv velikih boginja pristupi jako ozbiljno i to je dovelo 70-ih do potpune eradikacije, odnosno iskorenjivanja velikih boginja. To u današnjoj bolesti sa kojom se nosimo nije slučaj. I jedan od velikih problema koje imamo je da je mnogi podcenjuju i dan danas i smatraju da nije dovoljno opasno. Bezbednost je kod vakcina na prvom mestu. Jedan od primera vakcine koja je bila dobra, ali nije bila dovoljno bezbedna, jedna od prvih vakcina za polio, takozvana Sabinova vakcina, ona je spontano imala 10 mutacija koje su je činile manje patogenom, odnosno nije izazivala bolest. Međutim, ako samo jedna od tih mutacija se vrati nazad, dobijali ste ponovo jedan oblik blaže bolesti koji nije bio prihvatljiv, tako da se ona danas ne koristi. Koristi se Salkova mrtva vakcina. Stepen vakcinacije proporcionalno težini bolesti i kolektivnoj memoriji za težini bolesti. Ja ću malo još više pričati o vakcini MMR, koja je vakcina protiv malih boginja zaušaka i rubele i koja je bila povezana potpuno pogrešno i slučajno sa, odnosno ne slučajno, nego nažalost namerno sa autizmom. I kada su ljudi zaboravili koliko su male boginje opasne, koliko mogu biti opasne, a priča sa autizmom raširena bez obzira na to da nije imala nikakve podloge naučne, a procenat vakcinisanih je opao, tako da je ova bolest se vratila, specifično male boginje su se vratile i postale endemske u raznim krajevima sveta. Kolektivni imunitet je veoma važan kod vakcinacije, taj imunitet stada, takozvani, koji pomaže da se spreči širenje zaraze. Kada je većina ljudi vakcinisana, infekcija ne može da se širi kao pandemija ili epidemija, taj procenat je obično negde na nivou oko 70 do 80% populacije. Hronične infekcije nemaju vakcine i vrlo ih je teško iskoreniti. To je slučaj sa tuberkulozom, sa herpes virusima, sa HIV-om i tako sa raznim parazitima. Jedna strategija je proučavanje retkih ljudi i životinje koji uspevaju da iskorene ove infekcije. Da bismo shvatili zašto i kako to funkcioniše. Nove platformene vakcina su budućnost vakcine treće i četvrte generacije, to su molekularno onesposobljeni virusi koji ne mogu da se, koji ulaze u ćeliju, koje prave, otpočinju imunski odgovor, ali nisu u stanju da se zapakuju u nove virusne čestice i da se rašire dalje. Delovi mikroorganizama ubačeni u platforme tipa mRNK ili adenovirusa, kao što smo videli u slučaju vakcina za ovaj koronavirus, prečišćeni proteini virusa kojima se dodaju molekuli za stimulisanje urođene imunosti, recimo vakcina protiv herpes zostera, Shingrix vakcina je izuzetno efikasna, izuzetno dobra, osjećat ćete se jedno dva dana bolesnim nakon nje, ali i kod starijih osoba daje više od 97% proizvodnje jako kvalitetnih antitela. Znači, imunska, ta urođena imunost kad je dobro stimulisana, ona je upravo ono da učini da se ne osjećate dobro i da mislite da ste dobili stvarnu bolest, jedino što to traje mnogo kraće i što je ograničeno. Znači, priča sa MMR vakcinom i autizmom je počela 1998. godine kad je dr. Andy Wakefield, koji je bio u Kraljevskoj slobodnoj bolnici u tom momentu, sazvao konferenciju za štampu i objavio da ima ozbiljnih sumnji da je MMR vakcina protiv malih boginja zaušaka i rubele povezana sa autizmom. To je vakcina koja se daje deci između 12 i 15 meseci života. Tu studiju on uradio na 12 pacijenata i ona je objavljena u časopisu Lancet, koji je jako prestižan časopis u našoj struci, ali objavljeni rad vrlo brzo povučen zbog brojnih nepravilnosti, uključujući i krivotvorenje rezultata. Nakon toga dodatne studije su urađene na stotinama hiljada pacijenata, su potpunosti obezvredili bilo kakvu vezu između vakcine ili njenog stabilizacionog sastojka, tog takozvanog etiltimerozala, koji je smatran kao onaj koji bi mogao izazvati autizam,
A ni jedna od tih studija nije podržala originalne Wakefieldove rezultate. On je zbog neetičkog ponašanja otpušten i od tada ne radi kao lekar. Međutim, masovna histerija zbog te ozbiljne bolesti kao što je autizam koji se ne zna uzrok je, nažalost, dovela do opadanja vakcinacije dece i do tog endemskog vaskrsa malih boginja kroz Evropu i Sjedinjene Države. Pre 3-4 godine kada sam gledao rezultate, mi smo bili, nažalost, na vrlo visokom nivou po svemu ovome. Ovaj primjer je zastrašujući, zato što pokazuje brzinu kojom je vrhunsko dostignuće nauke zapostavljeno, ne samo bez ikakvih dokaza, nego uprkos neoborivim dokazima da nije tačno. I kako je to dovelo do eksplozije bolesti koja je bila proglašena za skoro iskorenjenu. Sada da se pozabavimo virusom sa kojim svi živimo i suviše dugo. Znači, on je iz porodice koronavirusa, izaziva bolest 19, koronavirus 19, karakterisanu sa povišenom temperaturom, kašljem, malaksalošću, kratkim dahom i tako dalje. A ono što izaziva ih, pored ovoga što, o čemu ne znamo dovoljno, što se, meni se čini kod nas prilično zapostavlja, to su dugotrajne posledice koronavirusa. A to je da negde između 30 i 70% obolelih imaju simptome preko 30 dana nakon infekcije. To zavisi od populacije koja je testirana, neki brojevi kažu ovo, neki kažu ono. Pitanje je opet kako karakterišemo taj dugotrajni COVID i to je nešto što zaista nije dovoljno ispitano. Ali ono što znamo da je taj malaksalost, kratak dah, zamagljenje svesti, gubitak apetita i telesne mase, taj poremećaj crevne flore koji je veoma dugotrajan, da su svi veoma ozbiljne posledice i da je taj dugotrajni COVID preko 90 dana zabeležen kod pacijenata i do 18 meseci, to sa prilično teškim simptomima. Mi smo dobili upravo jedan vrlo veliki grant da nastavimo da ispitujemo ovaj fenomen, ali smo u tom procesu bili u radionicama sa pacijentima od COVID-a. Znači, imali smo tu taj element komunikacije sa ljudima koji pate od toga, da bismo saznali njihovu stranu priče. I moram da vam kažem da me to zaista duboko potreslo. Sam video jednu našu koleginicu koja je 15 meseci tada posle originalne bolesti nije mogla da izađe iz svog stana bez kiseonika. I koja je potpuno promenjena kao osoba, potpuno, ceo svet joj se kompletno transformisao nagore od svega ovoga. Ovo se javlja i kod dece, to se po nekima javlja do 50%, kod nekih oko 14%. U svakom slučaju, to je jedan od razloga zbog koga je vakcinacija dece nešto čemu treba ozbiljno pristupiti i ozbiljno ga razmotriti. Uzroci ovoga svega se istražuju, to stvarno nemam mnogo šta da vam kažem više, ali nadam se da ćemo znati mnogo više o tome u sledećih par meseci. Ovo su brojke od juče uveče, znači preko 241 milion zaraženih, 4,9 miliona umrlih, smrtnost najveća kod starijih preko 80 godina, ona je 260 puta viša nego kod populacije između 18 i 39 godina. Znači, izuzetna osetljivost bez vakcinacije. Srećom, većina populacije iznad 65 godina danas je u većini industrijskih zemalja vakcinisana tokom, čak i širom sveta je taj procenat dosta zavidan. Imunosuprimirane osobe su pod velikim rizikom hronične bolesti, takođe nose rizik. Originalan soj, Wuhan soj koronavirusa se širio sa R faktorom od 2,5 do 2,8. To znači da jedna osoba, ukoliko nema nikakvih mera predostrožnosti, znači nema masaka, nema distanciranja i nema vakcina, će zaraziti 2,5 do 2,8 osoba. Međutim, delta soj, znači varijante su bivale sve bolje i bolje u svom širenju, a delta soj je to doveo do savršenstva. Za sada došao je do negde otprilike oko 5,6 R faktor. Znači, u tom momentu jedna osoba koja nosi delta soj će zaraziti preko 5 osoba u svojoj okolini. Delta soj je to uspeo na dva načina. Jedan je što se bolje i brže širi
između osoba više se produkuje u gornjem respiratornom traktu, više se luči, ali usto, i uspeva i da izbegne postojeću imunost na određeni način, ne potpuno, ali su te mutacije upravo na mestima gde se antitela vezuju za spike protein. Postoje četiri takva mesta spike proteina, to nisam stigao da uradim, želao sam da vam pokažem tačno kako izgleda taj molekul trodimenzijalno i gde su ta mesta za vezivanje antitela. Ali to je manje važno, ono što je pitanje, to je gde će virus dalje ići i da li možemo to da predvidimo. Niko ne može zaista to da predvidi, ali možemo da pričamo otprilike ono što smo videli do sada i kako je ta evolucija izgledala. Ja se nadam, mislim, nemam naravno kristalnu loptu da to mogu da kažem sa nekim autoritetom bez toga da se pozovem na prethodne rezultate, da virus nema mnogo više gde da ide. Da je pokušao da mutira i više nego što je Delta mutirala da bi izbegao, na primjer, imunski odgovor, ali su te varijante, kao što je, na primjer, Lambda, nisu uspevale da se šire više toliko dobro, zato što tu postoji jedan balans između virusa, da ako proba i suviše da mutira, ima vrlo dobru šansu da one sposobi samog sebe u toj mogućnosti transmisije, u tome da se prenosi dobro. I tu je moja nada da više možda od proleća nećemo više biti u stanju pandemije, to zavisi od mnogo drugih stvari i to je nešto što ćemo dalje da diskutujemo. Svako od vas ko zna Boba Dilana će znati da ovo nije Bob Dilan i da je ovo što sam napisao ovde veoma važna stvar, niti da je Bob Dilan bubnjar, niti da je u grupi Metallica. Jedina poenta svega ovoga je stvarno da ne verujete svemu što pročitate na internetu i u društvenim medijima, jer ima jako mnogo poluinformacija, dezinformacija, slučajnih, namernih, ovakvih i onakvih. I to je veoma važno da se osvrnemo na ono kroz što smo sve prošli. I to nije ni na koji način samo specifičnost Srbije. To sam ja iskusio u Arizoni i video na mnogim drugim primerima, od ideje da virus ne postoji, od toga da je bezopasan, od toga da je manje opasan od virusa gripa, što očigledno nije slučaj, sam vam dao podatke kojom se brzinom širi u odnosu na virus gripa. Virus gripa ima taj faktor reprodukcije 1,4 za sezonski grip, a španski grip koji je pobio oko 100 miliona ljudi negde krajem Prvog svetskog rata je imao taj faktor od 1,8. Znači, koronavirus to ima više i bolje za sebe, a gore po nas, nego virus gripa. Da virus nije opasan za mlade, jako opasna miskoncepcija. Nažalost, izgubili smo dobar broj mladih koji nisu verovali ili su čuli to da ne moraju da vode računa, a jedan veliki procenat od njih i dalje pati od posledica virusa. Ideje dalje da virus sadrži ubačene elemente HIV-a i da je napravljen da sadrži elemente HIV-a, što je potpuno nije tačno. Do toga da je virus laboratorijske prirode, što ne znamo zaista, zato sam ostavio ovde ove znake pitanja, ne znamo do dana današnjeg da li je virus izašao iz laboratorije ili prirodno evoluirao, i da je izašao iz laboratorije, da li je namerno, što je manje verovatno ili je slučajno došlo do jednostavno akcidentalnog bega iz laboratorije, ako ćemo tako da ga nazovemo. Komisija Svetske zdravstvene organizacije, Međunarodna komisija, je bila u Kini. Ne verujem da su dobili, koliko sam shvatio, nisu dobili dovoljno podataka da bi mogli da zaključe šta se zaista desilo. Ali u svakom slučaju, po nastanku SARS-1 i MERS virusa, odnosno po njihovoj evoluciji, prirodna evolucija je sasvim moguća i sasvim logična kao nešto što se može desiti. Koronavirusi će biti sa nama i vrlo verovatno imaju veliki potencijal da naprave još pandemija. Vidjet ćemo u kom opsegu. Zbrka i problemi su posledica početnog neznanja i poluznanja i potrebe da se nešto kaže i uradi. I mnogi su učestvovali u tome i
prvo pitanje je bilo kako se virus zaista prenosi, šta su prve mere koje treba da primenimo. Bilo je pranje ruku, brisanje stvari iz prodavnica. Pranje ruku uvek treba, da se ne lažemo ni na koji način. Ali ovo je respiratorna infekcija i mi smo sigurno u početku precenili pranje ruku i brisanje stvari, a podcenili maske. Tu uopšte nema dileme. Nešto što se širi putem kapljica, nešto što se širi respiratornim putem, zahteva jednostavno drugačije pristupe. Maske i otpor maskama, nažalost, u velikim segmentima sveta, jugoistočna Azija koja se nosi sa ovakvim stvarima mnogo češće nego mi, je navikla da nosi maske. Ljudi tamo stavljaju maske i kad se oni ne osjećaju dobro i kad imaju važne događaje pa ne žele da se zaraze. Čuo sam skoro od jedne naše Beograđanke koja vodi vrtić u okolini Čikaga, da, pošto oni imaju sada mandat da deca nose maske, kaže, nikad nije videla zdraviju decu i nekad manje dece nije šmrcalo. Zato što jednostavno i normalne infekcije koje su sezonske za decu bivaju sprečene na taj način. Tako da tu uopšte nema dileme da je to neophodno. Znači, izolacije, držanje distance, za Wuhan sve ono što smo znali od početka, ta dva metra distance i 15 minuta koliko možete biti oko nekoga ko je zaražen, je relativno bezbedno. Za Deltu to ne znamo, za Deltu to možda profesor zna bolje nego ja za takve podatke, jer jednostavno ja nisam video studije koje su dobro bile urađene sa Deltom. Da li je to 5 minuta sada, da li je to distanca koja mora biti mnogo, mnogo veća, to su jednostavno pitanja koje su veoma važne, koje nisu obrađene dobro. Ekonomski elementi su jako važni, obezbeđivanje vode i hrane, na primjer. Ne možete vi nekome reći da se izoluje ako taj neko nema hranu i vodu u apartmanu. Ili ako nije u apartmanu, kao što je slučaj kod nas, kod američkih indijanaca u rezervatima. Ko nemaju pristup vode, neće se niko izolovati. Morate da mu obezbedite takvu vodu. Šta ćete da radite u Indiji gde imate koncentraciju ljudi neviđenu ili u Kini? Kako ćete obezbediti da se ljudi izoluju? Može to drakonskim merama da se uradi ili mnogo bi bolje bilo ako može da se obezbedi sve to. Ekonomski elementi su jako bitni. Izolacija starih osoba koja je ovde pogotovo, pošto znam sticajem okolnosti kako je ovde bila apsolutno drakonska, bila je nehumana do dobre mere, to otvaranje, zatvaranje, nekonzistentna reakcija i vlasti i stručnjaka, taj koncept zdravlja protiv privrede, koje potpuno zdravlje i privreda idu jedne sa drugim. Ne možete da imate privredu ako su vam ljudi bolesni, ne možete da imate privredu i kupovinu ako se ljudi plaše da uđu u radnje. To je jednostavno nešto što mora da se integralno testira. Psihološki problemi i kod ljudi koji su oboleli od toga, koji ne znaju da li će umreti sami, neće nikad vidjeti porodicu ako su ušli u bolnicu, do toga da zasićenost i merama i izolacijom i virusom i svim ostalim je prisutna kod svih nas. Tako da su to sve vrlo bitne stvari u celoj toj priči. Sada bih vam ukratko samo rekao par stvari o našim istraživanjima u vezi ovog virusa. Znači, ovo su bila neka pitanja koje smo mi postavili kasnog februara, ranog marta 2020. Da li možemo meriti imunski odgovor na virus? Koje delove virusa napada imunski sistem i koji su od njih meta zaštitne imunosti? A koji mogu biti predmeti imunskih virusnih mutacija? Koliko traje zaštitna imunost nakon infekcije? Koliko traje nakon vakcinacije? I postoje li imunski osnovi, odnosno imunološki osnove osetljivosti starih osoba na COVID-19. Ovo su moji saradnici, dr. Dipta Bhattacharya i Ryan Sprisler, oni imaju svoje laboratorije, bili su ključni za pravljenje našeg testa za antitela, a ovo je naša automatizowana laboratorija sa visokom propusnom moći u kojoj smo uspeli da napravimo test za antitela. Zašto smo napravili test za antitela uopšte? Zato što ga nije bilo na tržištu i što nismo verovali testovima koji su tada bili prisutni. U momentu kad smo počeli da pravimo test, učestalost infekcije je bila jako niska u Arizoni. Negde je bila između 0,5% i 1% populacije imala ovaj virus. Znači, vi ako imate test koji je 99% tačan, a imate 1% zaraženih, taj test će vam u pola slučajeva dati pogrešan odgovor.
Znači, treba vam test koji je precizniji i bolji od onoga što je 99%. A većina testova su tada dolazili na tržište, su bili 80% efikasni, recimo. Tako da, ova laboratorija je, ima kliničke certifikacije, akreditacije, ima kapacitet da uradi do 3000 testova, antitela testova, dnevno, kao što smo ga mi napravili. Šta smo mi zapravo uradili? Umesto da testiramo samo antitela na jedan deo virusa, mi smo napravili test sa dva dela virusa. I u tom momentu te niske incidence, znači niskog procenta zaraženih, samo su znači osobe koje su imali antitela na oba dela virusa mogla da budu proglašena pozitivnim na virus. To nam je bilo jako važno da ne bismo rekli nekome da je potencijalno imao infekciju, a da nije. Jer bi taj neko se momentalno rekao, super, ja sam imun, ne moram više da vodim računa ni o čemu, idem na žurku, zarazit ću se ponovo ako smo mi slučajno pogrešili. Tako da je taj deo odgovornosti bio jako značajan u tom momentu. Znači, merili smo antitela na RBD, znači na ovaj deo kojim se virus vezuje za ćelije, i na drugi deo, antigenski nezavisni deo spike proteina. I još smo usput gledali, i to je jako važno, u kojoj meri ta antitela mogu da spreče prodiranje virusa u ćeliju. To je ta neutralizacija antitela. Znači, svaki kružić ovde koji je obeležen crvenim su bile osobe koje su imali neutralizacija antitela. I ovo što vam ovaj grafik pokazuje, to je jednostavno da su u ovom delu ovde svi koji su bili crveno obeleženi i imali su neutrališuća antitela, su imali pristojano vezivanje za oba dela virusa. Oni koji su imali samo za jedan virus, tu smo bili na, mnogo više na ledu. Vidite, recimo, ove osobe su imale antitela, koje bismo mi proglasili pozitivnim, za RBD deo spike proteina, koji uglavnom većina testova i meri. Ali nisu zaista mogli da neutrališu virus. I to je bio bitan element našeg testa. Znači, ovo mi nije dobro uspelo, okay, ne, ispričat ću vam šta, evo, može ovde, vidjet ćete šta znači. Znači, kad smo počeli sve to, mi smo taj test napravili relativno brzo, napravili smo ga prvo kao jednu komponentu, nismo bili zadovoljni preciznošću, dodali smo drugu, uspeli smo da ga usavršimo u period jedno dva meseca. Ali prvi put kad je, ne znam kako je, ko čuo da smo počeli da pravimo testi, tu su počeli prvi intervju, ovo je bio intervju koji smo dali dr. Batačarija i ja za Arizona Republic, to je najveći časopis u Arizoni, i mi smo rekli tu da specifično, ja sam izjavio da obzirom na to da nemamo dovoljno resursa i vremena, da test neće biti korišćen ni za kakvo šire testiranje. Pogotovo za široko testiranje ljudi u gradovima i tako dalje, da vidimo ko je imao bolest, a ko nije. Znači, to je bio 28. mart. 14. aprila guverner je izjavio da ćemo mi testirati 250.000 ljudi. Znači, umeđu vremenu se dogovorio sa našim predsednikom i potpredsednikom i mi smo tu počeli da se pitamo šta ćemo sada. Pošto u tom momentu ništa od ove automatizacije nismo imali, nego smo jednostavno onda skočili da probamo da napravimo taj scale-up testa, da napravimo testiranje koje može da bude primenljivo, onda smo ga proširili na svaki okrug države Arizone. To je bila interesantna priča za koju nemamo mnogo vremena. Znači, ono što smo uspeli da uradimo, znači ti neki brojevi su ovde, vidite, ovaj nisam stigao da, mislio sam da sam uspeo da ga prevedem, ali to je jednostavno, to je test na totalne imunoglobuline. Nismo razdvajali imunoglobulin G i imunoglobulin M, pošto smo videli u početnim testiranjima da obično imunoglobulin M se napravi pre imunoglobulina G. Međutim, kod ove infekcije to nije tako. Nalazili smo veliki broj ljudi koji su već nedelju dana nakon infekcije imali samo imunoglobulin G i tako dalje, tako da je to bio kompletan. On je davao lažno pozitivne rezultate u jednom od 6000 slučajeva. Znači, to je onako jedna vrlo dobra preciznost, bili smo jako zadovoljni sa tim. Dobili smo odobrenje od američke administracije za lekove, za upotrebu ovog testa u dijagnostičke svrhe. Ovo su bile neke brojke preciznosti koje su standardno prave tu, i do sada smo testirali preko 50.000 ljudi sa ovim testom, iz čega smo uspeli posle toga i raznorazne
pouke za istraživanja da napravimo, a vrlo smo precizno pratili kretanje infekcije u različitim naletima virusa. Znači, ponovo da se vratimo na ovo, da ne treba verovati svemu što pročitate. U vreme kad smo mi počeli da pravimo taj test, pojavili su se ovakvi, u stvari tog leta su počeli se pojavljuju ovakvi naslovi da neće biti imunosti na ovaj virus, zato što se antitela gube. A pošto smo mi imunolozi, i Dipta i ja, nas je to zaista dovodilo do izbezumljenja, jer jednostavno to je nemoguće. Ne postoji infekcija koja je pogotovo ovoliko ozbiljna, respiratorna infekcija koja neće napraviti imunost, koja je barem do nekog stepena dugotrajna. A zašto su ljudi ovo objavljivali? Objavljivali su ovakve naslove jednostavno zato što se tako prodaju novine, uključujući i naučne novine. I to kvalitetne naučne novinice, ali je to ono, senzacija, tu možete da dobijete, da vas prenesu veliki broj puta i tako dalje. O čemu se ovde radilo? Zašto su ljudi smatrali da antitela opadaju? Antitela opadaju kod svake infekcije nakon imunizacije. I tome je osnova ova biologija B limfocita. Znači, kad naivna B ćelija bude stimulisana, ona pravi momentalno kratko živeću plazma ćeliju koja nam odmah daje antitela. Nisu bog zna kakva, ali evo ti neka antitela da se izboriš sa infekcijom, da zaustaviš koliko god možeš. A nakon toga paralelno se neki od tih ćelija prebacuju taj takozvani germinalni centar, gde će se napraviti ta mnogo bolja antitela. Ta mnogo bolja antitela, znači ova kratko živeća plazma ćelija će živeti upravo tako, jedno dva meseca otprilike, i nakon toga će umreti. Zbog toga će antitela početi da opadaju. Jer ona dolaze do nekog vrlo visokog nivoa, bez obzira što nisu bog zna kako dobra, i onda opadaju, ali onda dolazi do pravljenja ovih dugo živećih plazma ćelija koje prave mnogo bolje antitela. Kao što sam rekao, 100 do 1000 puta se bolje vezuju za sam virus i mnogo su kvalitetnija. I to je upravo to pitanje tog balansa. A znamo da kod svih ovih bolesti, ovo je broj godina u kom vaš imunitet opadne za pola. Znači, imunitet meren količinom antitela. Znači, u kom momentu vaš nivo antitela padne za jednu polovinu. Znači, ovo su sve beskonačne vrednosti. Znači, kod Epstein-Barr virusa, kod virusa malih boginja, koja je imunizacija dobro napravljena i tako dalje. Vidite ovde 3600 godina da izgubite pola antitela. Mislim, očigledno su dosta dobro zaštićeni. Znači, nešto što će zaista da nestane za 3 nedelje ili 6 nedelja ili 3 meseca je stvarno kompletna glupost. I upravo smo, jer te krive izgledaju ovako. Ovo je taj prvi nivo antitela koji dolazi do onog vrha gore i onda ide na dole. I zaista, kad bi to bilo jedino kako pravimo antitela, to bi imalo smisla. Znači, svi ti naslovi koji su objavljeni, sve te studije koje su objavljene, one su merile ovo, ali su se zaustavili negde ovde. I računali su, ok, ako sam izgubio ovoliko, izgubit ću i ovo sve ostalo do kraja. Potpuno ignorišući činjenicu da se ovaj drugi odgovor stvara u ovoj periodu i da je taj odgovor jako stabilan i da je mnogo kvalitetniji i da traje mnogo duže. Tako da je upravo ono što smo mi uradili nakon toga, merili smo antitela na spike proteini i neutrališuća antitela, znači na oba dela spike proteina, na ovaj koji se vezuje za receptor i na ovaj drugi koji antigenski nezavisan. I ova plava linija vam pokazuje, znači on ide na gore, ali je prilično stabilan ovde. Opada polako. Neutrališuća antitela praktično, kad krenu da opadaju, se zaustavljaju ovde i veoma, veoma sporo dalje nestaju. Znači, to je nivo antitela kod prirodno izloženim infekciji i to je sve bila infekcija originalnim Wuhan sojem. Znači, to su ljudi koji su imali infekciju negde između februara i, recimo, nekog juna, na primer, jula, u većini zemalja na svetu. Već oko jula, avgusta, tu je alfa soj, koji je takozvani engleski soj bio, došao na scenu, pa onda južnoafrički soj, pa onda brazilski soj, sve zavisi koji se gde pojavio, da bi se delta pojavila na kraju, krajem zime, početkom proleća. Znači, trajnost antitela nakon Wuhan infekcije je da je
da su RBD i S2 vezujuća antitela blago opadala. Odgovor protiv nukleokapside je mnogo brže opadao, to je drugi, treći deo virusa u ovom slučaju, ali najvažnije da su neutrališuća antitela bila stabilna. I sad znamo da su one do 18 meseci bila stabilna, a iz SARS-1 infekcije znamo da je većina ljudi koji su ispitivana danas, a koji su imali SARS-1 infekciju pre 17 godina i dan danas nose detektabilna antitela protiv ovog virusa. Znači, to nam govori da smo trebali da počnemo od toga šta znamo o drugim koronavirusima i da na njima baziramo najverovatniji scenarijo, a ne na nečemu što imunološka i virusološka literatura zaista nema i ne zna za to. Znači, šta sad znamo o vakcinama? Dezinformacije i ono čega se ljudi plaše, to je da te vakcine izazivaju sterilnost, zašto zaista nema nikakve osnove, da sadrže DNK i da mogu da se ugrade u ljudsku DNK i da na neki način promene karakter osobe, ne do Bog ili deteta ili tako dalje. Mi znamo da su neke od vakcina koje dajemo bazirane na DNK, ali su bazirane na virusnoj DNK. I to su Sputnik vakcine, J&J vakcina i AstraZeneca vakcine. Ali ta se DNK ne ugrađuje u ljudsku, a mRNK ne može nikako da se ugradi u genom. Znači, mRNK vakcine po definiciji nemaju načina, one ne ulaze u jedro gde se DNK nalazi, niti postoji bilo kakav molekularni mehanizam na koji oni mogu da uđu i da se integrišu sa DNK. Treće je da su vakcine opasne za decu. Ta ispitivanja su u toku, vakcine su odobrene za decu iznad 12 godina, a uskoro treba da budu odobrene za dobu od 5 do 12 godina. I da je režim testiranja vakcina u Sjedinjenim državama i u zapadnoj Evropi veoma striktan, da je striktniji nego u bilo kojim drugim zemljama. I prilično se jasno zna, i ti su dokumenti dostupni, kakva je efikasnost vakcina, zna se na koliko ljudi mora da se uradi i tako dalje. Tako da, što se tiče samih mRNK vakcina, postoji veoma dobra serija podataka na koliko je ispitivano i kakvi su efekti i tako dalje. A drugo što smo radili kao ispitivanje, to je uticaj starenja na imunski odgovor nakon mRNK vakcinacije. I to je urađeno na relativno maloj grupi ljudi. Sad smo uspeli da dodamo još, to je bilo urađeno na 16 odraslih, 9 starijih osoba, ali smo relativno detaljno uspeli da uradimo ispitivanje i radili smo antitela na Wuhan i na gama soj. Gama je brazilski soj, naravno ta identifikacija prema zemljama je prilično pogrešna, zato što je jednostavno detektovan u toj zemlji, ne znači da je u toj zemlji nastao. I ono što smo videli, to je da imunost na Wuhan je paralelna i kod mlađih i kod starijih, to su ove dve crte, da na jednu od varijanata, znači Brazil odrasli daju bolji odgovor nego stariji, ali da se nakon toga, znači to se sve vidi u trećoj nedelji, nakon druge doze, ovo je 7 dana do 10 dana nakon druge doze, a da taj odgovor postaje prilično sličan i kod starijih i kod odraslih kasnije u toj memorijskoj fazi. Ono što je interesantno, da kad smo merili te limfocite i njihovu imunost, da smo primetili da nakon druge doze vakcine te limfociti odgovaraju jako dobro na sve ove varijante i da nema zaista razlike između starih i odraslih, što je izuzetno dobro znati da mRNK vakcine mogu da izazovu tako dobar odgovor kod starijih. Ono što ne znamo, ovo je samo merenje kvantiteta odgovora, nije kompletno kvalitet urađen, znači nismo uradili različite citokine, ovo je rađeno sa interferonom gamma dominantno, tako da tu ima još što da se uradi. Ovo su isti ti rezultati, samo da vidite kako izgleda imunost, znači kod starijih od 65, odnosno na onih koji su mlađi od 55, na različite sojeve, znači ovo je Wuhan originalni soj, izolat koji je u Sjedinjenim državama napravljen, je onda Brazil i Delta, ovo je 617 je Delta soj. Tako da, to su dobre vesti, znači vakcine mogu da naprave dobar imunitet. Šta se dešava sa
varijantama i šta se dešava sa onima koji su vakcinisani, ponovo su oboleli. Uradili smo ovu studiju na 36 osoba sa infekcijom nakon vakcinacije. Ovde imate podatke koliko je bila, koji su bili datumi reinfekcije. Ovo je sve skoro sigurno samo Delta u ovom momentu. Delta dominira u Tucsonu već jedno izvesno vreme, od marta je negde na nivou od preko 90% sojeva koji su izolovani. I poredili smo ih sa 72 vakcinisane osobe bez infekcije, koji su bili dobre kontrole i po mestu i po profesiji i po vakcini koju su primili, datumu vakcinacije i danu između druge doze i kada smo uzeli krv za analizu. Ovde vidite opadanje te neutrališuće sposobnosti antitela. Ona je manja kod delte nego što je kod originalnog soja. Znači vidite da je tu došlo do pada. Znači više imamo osoba koja imaju ovaj recimo nivo 10 ovde kod delte u odnosu na parentalni soj i tako dalje. Možete vidjeti kako to izgleda. Ono što je interesantno, ovo je situacija kod kontrola, a ovo je slučaj kod onih koji su dobili bolest. Tu nema neke bitne razlike. To je ono što je interesantno. Imamo ljude, mi merimo tu neutrališuću sposobnost sa tim gledajući koliko puta vaš serum može da neutrališe virus. Ovi koji su imali najveći taj titar, odnosno najveći nivo, oni su imali 180 puta više nego što im treba. Sad, dobro, mi ne znamo zaista koliko vam treba da biste se kompletno zaštitili. Obično kod drugih bolesti to je 10 puta, kod nekih vam treba 40 puta. Mi smo mislili da bi 180 puta trebalo da bude dosta, međutim to nije slučaj kod svih. I to sad treba staviti u perspektivu sa vakcinacijom, sa onim šta smo merili, šta nismo merili i šta nam vakcinacija zaista daje tu. Znači ovde vidite da je veliki broj ljudi imao dosta nizak taj titar, ovo verovatno ima smisla da ga dve nisu imale uopšte, ali je bilo neki koji su imali nešto što bismo mislili da je dosta dobra količina antitela. Šta se tu zaista verovatno dešava? Verovatno je jasno da, i to su i sami proizvođači vakcina rekli, da efikasnost ovih vakcina nije 100%. Znači ne mogu da 100% ljudi zaštite od infekcije. Ali znamo da je zaštita od smrtnog ishoda preko 99%, ukoliko nema nekog problema sa imunskim sistemom. Znači, jasno je da sa sadašnjim vakcinama ne možemo da sprečimo sve reinfekcije i da je ovo poređenje, znači, kod japanskog virusa encefalita znamo da je 1 prema 10 dovoljno, znamo da je za virus gripa 1 prema 40 dovoljno, možda je ovde magičan broj 1 prema 180. I možda nam zato trebaju boosteri u nekoj kombinaciji koja će to dati više. Međutim, postoji i druge stvari o kojima treba da razmišljamo. Verovatno je razlika i u tome što je ovde infekcija u nosu i grlu. Nije lako napraviti tonu antitela na tom mestu. I to je, lakše je sprečiti infekciju mozga, kao što je slučaj kod japanskog encefalitiskog virusa, ili u plućima kod influence. I znamo da na ove vakcine za SARS-2 koje imamo trenutno vrlo dobro štite od teške plućne patologije. Znači, uspevaju da se izbore sa virusom kad siđe u pluća. Ono što je gore, od ljudi koji su oboleli, oni nemaju po pravilu ozbiljne simptome, to je kraća bolest, to je kraći tok eliminacije virusa je brža, i čak i virus koji se izoluje iz tih ljudi je nešto manje infektivan. To su najnovije rezultati koje nisam uspeo da stavim ovde i ovako sam već preterao sa vremenom. Ali reinfekcija može da nastane isto tako i zbog nedovoljne širine odgovora, ne samo zbog njenog intenziteta. Pričao sam vam da imunski sistem treba da pokrije dijapazon, znači on treba da napravi antitela na mnoge delove virusa, što više delova virusa može da pokrije, to je bolja zaštita. Dobro je što te limfociti nisu osetljivi na mutacije ni kod odraslih, ni kod starijih, jer oni su upravo ona linija odbrane koja će sprečiti smrt, čak i ako virus ozbiljno mutira. Bez obzira što mRNK vakcine ne sprečavaju sve reinfekcije delta sojem, oni su oko 80% efikasne protiv svake bolesti i smanjuju verovatnoću teške bolesti i smrti za oko 25 puta.
Svaka vakcina je dobra, smanjuje težinu bolesti i smrtni ishod. Studije na Sputnik i Sinopharm vakcinama u ovom smislu su preko potrebne, jer ih trenutno nemamo u dovoljnoj količini, a isto tako ispitivanje dužine imunosti protiv vakcinacije, posle vakcinacije je veoma bitno i u toku je. Tako da mi zapravo imamo ovu situaciju da ovde imamo na samom vrhu piramide, idealno bi bilo da kompletno eliminišemo virus, da se nikad sa njim ne nosimo uopšte ako i vakcina uspe da ga eliminiše pre nego što uđe u organizam, ili da imamo asimptomatsku infekciju, da nismo osetili da smo bolestni, a da je virus malo ipak uspeo da uđe, ili da imamo ovu relativno laganu infekciju gornjeg respiratornog trakta, ili čak i malo više simptomatično, i to je ono što današnje vakcine dosta dobro pokrivaju. One uglavnom uspevaju kompletno da se izbore sa ovim donjim delom, što je smrt i teška respiratorna infekcija donjeg respiratornog trakta. I to je ono što sam teo da podelim sa vama. Hvala vam veliko što ste slušali. Biće mi drago da odgovorim na bilo kakva pitanja.